slabo se to vidi. Evo, neke prostorice. Za ko zna šta, mi se samo slanjati na zid. Idemo prema tamo, pazi da ne padneš u ruku neku. Tu su neke rupetine. Trebalo bi imati dodatne lampe koje još ne vidi se ništa. Slabo to ništa, gledaj. Ovo s baterijom. Ovo ne znamo šta su tu dole rupe neke. Ja lagano sam gledam pod noge. Eto se bolje vidi. Vidiš ti koliko su to zidovi. To ti nema niš biti. Tu je izlazić. Ispred ili iza mene, ne možemo zajedno. Ajde ispred. Ovo je veća prostorija. Tu ima svega. Vrećice. Ima i komaraca, osjećam. Daj tamo. A tu su bili neki ljudi, ne znam kaj su ovi papirići, ni neću ići gledati, jesu to maramice, toalet papiri. Uglavnom ove gore sve od željeza. Gledaj koliko tu vrećica ima. Pazi, mrtav čovjek je. Fuj. Tu ima svega. Evo još jedan izlaz. Uglavnom smeća ko u priči. Tu fale vrata. Evo mali istraživač. Ajmo vidimo. Ovo je neka ventilacija.